teška srca oblačim ovaj dres. Ali sve to iz ljubavi prema mom kolegi Miroslavu Mići Milakovu. I nadam se da će on biti bolji u kuhinji od ovih njegovih delija na terenu koji ne zna kako će završiti ovogodišnju Jelen Superligu. Mića je danas glavna zvezda u emisiji Na klopi kod poznatih. Ostanite uz nas. Ne, Miroslave, ja na samom početku ti se zahvalim prvo što si nas primio u svoj dom, svoj prijatni dom. Ove boje mi se specijalno dopadaju. Hvala vama što ste me pozvali da učestvujem u ovoj emisiji. Pa kad si poznat. Jer tako kažeš. Pa kažu, na klopi kod poznatih, znaš da se tako zove emisija. Jel se osjećaš poznatim? Jesi javna ličnost, gledamo te svakodnevno. Mi Pančevci, naravno. A i šire, i oni Pančevci koji su negde u svetu pa te gledaju preko sajta. Preko neta. Tako je. Da li se osjećaš kao poznata ličnost? Koliko ti to godi, koliko ti to smeta, koliko ima dobro, koliko loše strane? Da krenemo dati razgovor. Pa da, baš se ovako osjećam se jako kao poznata ličnost. Bukvalno, kad idem ulicom, dignem nos, pa ono, para nebo, što se kaže. Mi će oćete tople kifle, evo, tek ispečene. Pa ima takvih ljudi, znaš da takvi imamo i svuda da misle da su poznati, a u stvari nisu, tako da ne doživljavam sebe kao pretjerano one poznate ličnosti, eventualno jeste što sam javna, što mogu da me vide preko ekrana, ali da se doživljavam kao poznatu ličnost, ne. A koliko to može da bude prednost, mana? To mi nisi odgovorio. Pa može da bude. E, znate, mogu da zakažem preko reda kod zubara. Može da bude prednost, može da se po znacima navoda zloupotrebi u više načina, samim tim što i radimo ovaj posao i pojavljujemo se, javni smo i ličnosti, imamo i, kako da kažem, bolji pristup nekim ljudima koji su na važnim funkcijama, po znacima navoda u Pančevu, koliko je funkcija u Pančevu važna, to je drugo pitanje. Palanka naša. Da. E, jedino tako u tom nekom smislu eventualno može da ti donese neke koristi, ne daj Bože, neki doktor, nešto da. Hitno, neki recept, eto mogu u tom domenu da kažem da bi eventualno zloupotrebio jednu takvu poziciju kako bi pomogao sebi. To su neke, kao možemo reći, dobre strane, ali ovo što sad hoću da te pitam nisu loše strane, nego nekad bude opterećujuće. Jedan, dvoje, troje komšije traže odgovor na neko pitanje, jer znaju da ti možeš da dođeš do nekih ljudi koje smo malo čas spomenuli, dokle obični građani ne mogu da stignu. Može da bude opterećujuće i često u takvim situacijama meni bude žao, jer recimo prijatelj me zove, komšija, neki poznanik sa problemom koji bi ja eventualno mogao ili da rešim ili da ga ubrzam, da se on reši, pa na svakodnevne obaveze u televiziji uzmu na neke druge strane, pa se to prolongira, pa eventualno onda neko to pogrešno shvati. I onda to ume poprilično neprijatno meni lično da bude, ispada kao da sada ja nekom neću da pomognem. Znači, naravno, uvek prijateljima, komšijama, koga god poznajem od nekih prethodnih vremena, uvek ću pomoći, da, to je nikad sporno. A i zaista uvek nekako sa sobom nosiš neku pozitivnu energiju, sve kroz osmeh. Je li to baš uvek tako kod tebe, Mićo? Pa nije. I gde te taj punjaš, gde puniš baterije svoje? Nije baš uvek, ali možda nekako osmehom se najlakše izleči nešto što te eventualno u tom momentu muči. Ja sam prošao kroz život svašta, tako da sad ovakvi neki problemi sporadični koji se pojavljuju, ne opterećuju me i ne dodirljuju me kao nekada pre, što je. Mislim, umem da se i pokušavam da se izborim sa eventualno svakim problemom, a osmeh ume ponekad i da bude lažan. Kaže, Mića zna sve sam. Mi da nađe temu, to je ono što urednica uvek traži. Gde su teme?
Dakle, Mića sam dođe do teme, Mića sam dođe do sagovornika, ode sa kolegom snimateljem to zabeleži, sam napiše, nikomu ne pomogne, čak i sam izmontira. Tačno. Manufaktura, ono, zaokružena. Tačno. Odakle to da, pored novinarstva kojim se odlično baviš, ako ti znači nešto, ovaj kompliment koleginice, evo ovako javno, pošto nikada sada nisam rekla, odakle interesovanje i moje mišljenje je da nemaš strpljenja, zato ćeš sam što pre da odradiš. Pa si onda zaviri u montažu i gde god. Pa ima i nestrpljenja, ima i što pre da završima i gledajući godinama koliko radimo posao taj, ne bi da sada uvredim nekog montažera, nije to neki spektakularan posao koji ne bi ja recimo sam mogao da uradim, a da recimo sa druge strane otvorim neko mesto za montažu da bi on ušao na ono ukoliko ne zauzme kompjuter. Koliko je težak novinarski posao, koliko možeš ovde u lokalu da ga radiš, a da te ne šibaju vetrovi s ovih i s onih strana, koliko možda budeš svoj? Pa, plivaš, znači, šta drugo da kažem, znači, ja sam skoro, ja, zajedno smo i počeli da radimo, ja mislim, otprilike, tako sam rekao, i pod radio emisiji na onom konkursu, što je bio nešto, možda si ti pre mene malo počela, ali, ovaj, pa eto, 10 godina, 12, koliko je već prošlo, mnogo iskustva ima tu, moraš da se naučiš da se prilagodiš situaciji koje svakodnevno je, ovaj, ali mislim da to je generalno okej kada pogledam sve. Ti si nekako ostao tu i baviš se najviše političkim novinarstvom. Pa eto, da li mi je to prenost ili mana? Ili sam možda jedini tamo koji... Ponekad se zapitam, ono, nekad mi dođe da odem da uradim pijačni barometar kulturu i ono, da ne bude da sve političke teme se sruče ovaj, na mene i na tu još par kolega, onako postaje... Postaje u nekom momentu ti postaje i monotono i dosadno i trenutno kakva je situacija sada u gradu. Mislim da do sada nikada nije bilo ovako da se bukvalno ne zna ko pije, ko plače, eto mogu sad i otvoreno da kažem, ali jednostavno sad u ovom momentu kakva je situacija, najbitnije je da mi, što se nas tiče novinara, ostanemo pribrani, da smo tu zajedno, jedan uz drugog i da prevaziđemo ovu celu situaciju. A sad polako sa ovih političkih tema da počinjem polako da te odvlačim ka kuhinji. Ti ćeš danas pripremiti ribu. Da, pripremat ću ribu, Samo preno što kreneš ovaj, u objašnjenje toga, Lale bi rekla da se dobro raniš, otkud riba na meni? Lale bi rekla, ko nije debo, nije ni lep. Yes. Ali pošto je ovo, ajde ovako, emisija na klopi kod poznatih, pa da nešto, ajde, i originalno i univerzalno napravimo, ja se inače slabo jedem ribu, priznajem. Ali sam se odlučio, pošto sam igrom slučaja živeo u Dalmaciji godinu dana i tamo sam ovaj, pokupio razne i recepte, što ljudi iz Dalmacije, što ljudi iz Bosne, što ljudi iz Zagorja, odnosno iz Hrvatske, zagrebačkog dela. Tako da sam ovaj, pokupio neke fore i došao sam do neke ideje da napravim tunu na roštilju. Međutim, eto, vreme nas nije danas poslužilo, ali uvek imamo B varijantu, tako da ćemo je napraviti... Može i u tavi. Može i u tavi, tako da ćemo da je napravimo na tavi. Nije teško napraviti. Ja, recimo, eto, do te godine, kada sam ja tamo bio, to je bila neka 2008. godina, ja sam tunu zamišljao kao tunjevinu, onu u konzervama koju mi dobijamo, dok ja, u stvari, nisam uživo video tu ribu koja prelazi čak i 250 kilograma. Znači onda to je jedna ogromna riba i njene šnicle su bukvalno pravo ono što se kaže meso bez ikakvih koščica. To! Jer meni je ribu teško da jedem. Kao stek. Aha. To. Bukvalno, evo vidjet ćeš kako izgleda, to je bukvalno kao stek. Kao odrez. Evo sad još više mi krče treba da mi krenemo u nabavku. Ajmo. Idemo da sve to nabavimo, da čim pre se vratimo i da krenemo sa spremanjem. Ajde, ajde. Zvonite. Hala. Thank you.
obuci. Ej, a vidi kako ti se sve slaže, sad si crven. Jel da? Ovo je specijalno kecelje za poznate, znaš. To, to. I mi ostavljate posle u amanet? Ostavljamo ti amanet. Kao ne, nećemo da ga reklamiramo. Kako nećemo, da. Dobio si kecelju koja ti lepo stoji i ovaj, trajno si je dobio. A pazi, plus, ako uzmete kecelju, trajno dobijete i ovu kapu. Gratis. Na toko. Jel moram kapu? Pa ne moraš, Miću, nego da vidim kakvi bi bio kao kuvar. Našteluj. Fu. A? Ovo je poseban dojam. A? Može, a? Miće kao kuvar. Može. Čemo da spremamo. Dakle, to čuvenu tu tunu od 250 kila. E, šta ćemo prvo? Ovo nam za sad ne treba. Limon. Smovit ćemo sa strane. Dobro. Znači, najbitnije je šta? Tunu napraviti marinadu i staviti tunu nju. A marinada se pravi sledeće. Uzme se pola decilitara maslinovog ulja. To ćemo sve ovde. To je otprilike pola ove čaše. E, čekaj. Nijemo spremno. Dobro, dakle, pola... Znači, pola stavimo otprilike, evo malo više, stavimo maslinovog ulja. Posle toga idemo dva češnjića. Dva češnjića. Belog luka. Na sitne komade. Tako je. Stavit ćemo ovo. Ovo je to meso, mi ćemo čak samo da vidim. To je to meso, evo, pogledajte, ovo je tuna. Ovo je klasičan kao biftika. To bi ja da ne pečem da pojedem, tako izgleda. Znači stavit ćemo malo to, pa ćemo staviti čisto malo jedan redić belog, šmek, da mu da. Belog luka. Ćemo malo da se to utopi. Iako maslinovo ulje veoma jako, stavit ćemo još dva komada. I ćemo to solimo? Malčice samo. Malo, a? Malčice. Malčice samo. E. To je to. Nije. Nije? Nije, imaš jedan dodatak. Ima. Tajni sastojak. Nije taj. Nije taj. Gde mi su, nestajem šećer. Ovo mi su. A to je tajni sastojak. Malčice. Stavi soli. Evo ga Mića, levoruk. Jeste. I pošto je lovorov list jak sam po sebi. I opet nemaš dalmatinski. Jao, Mića, slušaj mi da si mi rekao. Ćemo malkice. Ja bih ti donela. Eh. I koliko sad to Mića stoji? Znači ovako, najbolje bi bilo kad bi neko ovo hteo da pravi. Mm-hmm. Da mu stoji 24 časa. Znači, jedan dan ranije da ode i ovako da stoji da mu, u ulju, u ovoj marinadi takozvanoj, da mu stoji bukvalno 24 časa. E sad, pošto mi ovo radimo onako malo brzinski, nama će biti dovoljno da to stoji pa jedno 2 do 3 sata, ja mislim da će, najviše, da će imati pun efekat. Uh-huh. Svim što smo mi ovo trebali da pravimo na roštilju, ali nas je vreme omelo, bilo bi još bolje, ali isto i za roštilj, dakle, 24 časa marinada. Sve, znači isti postupak koji sada ja radim je i za roštilj. Uh-huh. Bukvalno isti. Sve dok nama to stoji u marinadi, napravit ćemo jednu laganu salatu koja isto se sprema na dalmatinski neki njihov način. Ja to recimo nikad u životu nisam ovde jeo, ali recimo kod njih sam jeo i pravo ti kažem da mi se svidelo. Sad ćemo da iscedimo ovu salaticu. Uh-huh. Zelena salata. Zelena salata. Oprali smo je. Oprali smo je. Malo smo je usolili. Nisitnili. Nisitnili. Mićo. Molim, Piki. A šta najviše voliš da kuvaš? U stvari, Mićo, jer voliš da kuvaš? Kad sam gladan. Znaš šta najviše volim da kuvam? Šta? Nekako sam slab na piletinu. Znači, volim da napravim piletinu u nekom sosu od pečuraka, na primer. I volim da napravim piletinu onako da je uzem, onako i da namažem je senfom i da stavim u rernu sa krompirićima. Znaš kako to je? Ali, evo danas riba na dalmatinski način i zelena salata na dalmatinski način. Na dalmatinski, na način na koji oni prave otprilike. Evo sad ću pokazati, ja nema ništa ove standardno, da još imamo malo lukića. A sam ja da pokažem kako se crni luk kaže na dalmatinsku. Ajde. Jel kapula? Tako je. Ja sve znam, Mića, kuda sam se spremala za ovu emisiju? Dobro. Tako je. Znači, za zelenu salatu tebi treba crni luk. A znaš kako se kaže lubenica? Kako? Dinja. Laže. Ne laže. A znaš kako se kaže dinja? Lubenica? Ne, cata.
tata. Da, znači kod njih je lubenica dinja. Aha. Ovaj, a otkud tu sa ta kapula sa ovom zelenom? Svi ti, pa eto, to je nešto njihovo. Znači, svi ti njihovi i hrana i nazivi povrća i svega, njima je to davno ostalo još od Italijana. Mm-hmm. Pomidori su na kraju, mm-hmm. Paradajz. Paradajz, znači to je, pomidor je praktično italijanska reč. Mm-hmm. Ovo će bujseći na takozvane polumesecove. Mm-hmm. Polumesecove, dobro. Putosto polumesece. Ne, ako me čuje, morat ću kod lektora. Kao kaže, predsjednik upravnog odbora, treba nam lektor, eto. Treba za mene. Priznajem ja. Dakle, sečemo kapulu. Sečemo kapulu na polu meseci. Dobro. I onda je skroz ovako. Da raščlanimo. Tako to. Je. Dobro. Tako je. Pošto ja i ti Biljana jedemo, ovaj, nećemo preterivati u količini. Miće, plaćaš? Malo. Pa nemoj. Ova majica me podsjetila sada, ovaj, pošto je crvena, na zvezdu, tvoju veliku ljubav. Zvezda je čudo. Jel da? Mm-hmm. Mića, zvezdaš? Jesam. Kad sam pričala ljudima da dolazimo kod tebe da kuvamo, mm-hmm. odnosno da ti nama kuvaš, onda se rekla, ćeš pričati o zvezdi sa njim. Zvezda je u posljednje vreme samo muka i nerviranje. Zašto, Mićo? Pa, pošto nismo, nemamo, 6 godina osvojili titulu, eto, imali smo sad sreću i čast da budemo prvaci Evrope u vaterpolu. Ali ostalo još uvek kaskamo. Mislim da će to da bude sve u redu. Sledeći sezoni. Sad ćemo me lavo ovako pomiješati. Dobro. Malo ćemo zasoliti. Uh-huh. Levom rukom. Sve levom radim. Dobro. Sve tako rukom. Sve rukom, brate. Pa tako, tako svi mi mislim da spremaju klopu. Pa kako drugačije? U svoju kuću, a ne sad. Stave rukavice, šta za varenje. Još koji put ćemo umočiti ruke. Ovo nam više neće trebati. Ali trebat će nam... Sirće. Da. Znači, klasično je onako, kao i mi. Malo sirćeta. Ima još jedan dodatak. Opet tajni sastojak. Nije tako. Čudni. Previše otišno. Dobro, namigivat ću, pošto je malo više sirćeta otišlo. Ide maslinovo ulje. Dobro. Koje će da potpuno oblaži suvu salatu. Aha. Ne isto puno. E. Mm-hmm. Znači, maslinovo ulje će da da onu potrebnu vlažnost suvoj salati, onako. Još jednom ruke u salatu. Da. E, Biki, sada ćemo polako pripremiti tavicu za pečenje. Samo ti čapka. Uh-huh. Da pripremimo tavicu za pečenje. Kad nemamo roštilj, odnosno... Tako je. Gradele. Maslinovo ulje. Maslinovo ulje. Stavili smo na dvojkicu, malo da se zagreje. Uh-huh. A kakva to temperatura bude, Mićo? Pa to je ono klasično, ono, znaš, kao roštilje. E sad, ajde dok se to ugreje. Da uzmemo, da napravimo, treba će nam malo peršuma. Za kasnije. Znaš kako? Dobro ide. Ali vrlo malo. Malo? Da. Jer znate šta je suština u kuvanju? Što su mi rekli kuvari koji su se bavili kuvanjem u Dalmaciji. Šta? Da tanjir nikad ne sme da bude prazan. U kom smislu? U smislu. Da i ako napraviš jedno parče mesa koje ti izuzima jednu šestinu tanjira, dobro, ostatak od 5/6 ne sme nikad bude prazan. Aha! Tako je. Da li ćeš da staviš alevu papriku, da li ćeš da staviš peršum, da li neku ćeš dekoraciju da staviš... Tako. Suština je uvijek u dekoraciji. A ti vidiš prodeš... to vizuelno ti tako znači je puno kao... Znači ti prodaješ vizuelno. A da. Ne prodaješ... Ja vidiš, i ovi gledalci sad ne znaju kako će da ispadne to tvoje... to jelo, ali ja ću da vam kažem. Ja sad ćemo malo ovo... Seckati? Ja baš nisam vičan od seckati. Hoćeš ja? Aj malo nisam. Ništa mi nisi dozvolio da uradim, ajde, evo. Ajde. Da se osjećam korisnom, da zaradim, ajde, koje parče tune. Da možemo paralelno da radimo? Možemo.
napreduje tuna? Napreduje tuna, malo smo dodali bibera. Da se bojimo vatre. Onda bi trebalo po nekih 10 minuta da se peče, da se ovaj... 10 minuta? 10-15 minuta. Ćemo malo da dodamo još ovoga. Soka što je ostao. Od onog... Marinade, da, da. Tako je. Mislim da ja možemo mi da ubacimo opušteno i ovo. Ono napravi mesto. Da, da. E, još nešto ćeš da uradiš. Šta? Poslednju stvar. Da se nasmijem? Uvek. Limun biki. A, da. Pri kraju, ali bez obzira što ovo ovako lepo izgleda, a i ti si rekla da je dobrog ukusa. Da. Ja toplo preporučujem svakom kogod ima šansu da, da napravi na roštilj. Da. Jer roštilj ipak druga priča. Jel da? Jeste. Provedite vaše posebne trenutke u novootvorenom restoranu Il Piatto. Uživajte u prelepom ambijentu uz širok izbor hrane i pića sa vašim najmilijima, prijateljima ili poslovnim partnerima. Kapacitet je 65 mesta, pa je restoran Il Piatto pogodan za poslovne ručkove, manje proslave, venčanja. Čekamo vas! Il Piatto. Proleće je stiglo u nađen kutak. Neka stigne u vaš dom, poslovni prostor ili svečanu salu. Obradujte vama, drage osobe, prelepim aranžmanima koji se dugo pamte. Nađen kutak. Vajfer distribucije. Prvomajska 43A, Pančevo. Renault Auto Panta. Specijalizovani servis za vozila francuskog porekla. Nudimo servisiranje vozila, servis autoklima i fabričku dijagnostiku. Nudimo i prodaju originalnih rezervnih delova i potrošnog materijala. Renault Auto Panta. Miran. Biki, dakle, izvoli da ti sipam. E, izvoli Miroslave. Ja mogu da biram da ištem ovo par? A to ide redom opet, a izvini. Gospodice, odnosno gospođu. Simba, zdravo. Jel probao nekad ovu tu? Nije, ne znam ni da li sme da jede ribu uopšte. U stvari sme. Koje biste vi parče? Ja bih ovo. Prvo? Da, prvo. To je nekako, mislim, liči na mene.
A vidi kako Miroslave vodiš račune o dekoraciji, dekoracija stola, dekoracija svega. Znači, ne sme tanjer da bude prazan ni u jednom momentu. Još je salata ostala. Tako je, da tanjer ne bude prazan. E, sad ćemo vidi, ali dobili smo danas nešto, mi je stiglo. Stiglo sad na kućnu adresu. Kućnu adresu su nam stigli neke čaše. Aman čaše, pa znači. Šta je čaše, ne znam šta je to, neki papir, šta je. Daj čaš u meni. E. Šefov zakon. Timski rad je... Kada svi rade ono što ja kažem. Znamo od koga je ova poruka stigla. A, dovoljno ti da pročitaš poruku. Znamo od koga je ova poruka stigla, stavit ćemo je ovde ovako. Ako su nas pažljivo slušali od početka emisije, evo, ja ću reći, persona koju smo pomenuli. Više puta, da. Više puta danas. Dozvolite da vam se. Hvala, Mićo. I znaš šta još, Mićo, još nisam znala da si toliki džentlmen i tako, znaš, se baviš onim novinarstvom i onim političarima, uopšte nisi tako nežan kao sad kad praviš klopicu. Aj, ja to čuveš za posebne prilike. Da, sad kad vide, gotovo. Sad si gotov, sad gotovo. Kad kreni telefon. Ajde, ja ću da se pridružim. A inače ne piješ vino? Ne pijem vino. Pa dobro, mora to samo zbog tune, inače ne. Da. Sad bi mogu i da skinem ovu kapu. Ajde. Da ostavim ovde. Pa da krenu. Biljana, ajde, proživili. Ajde, proživili. Dobrodošla u moj skromni dom. Oh, i prijatni dom, da ti kažem. Divno smo se proveli. Hvala. E sad, idemo od limuna. Jo, jeste, upravo si. Kod mi će sve mora nekom po nekom redu. Idemo. Ajme. Može kamera da zoomira kako izgleda parče tu. Di. Mislim, Mićo, da sad kad ja budem pogledala u ovu kameru i budem rekla gledalcima koji nas gledaju kako je ovo ukusno, ti si gotov. Isključi telefon. Misliš? Da, gotovo. Menjam broj. Ali ćemo pozvati naše gledalce da probaju da naprave ovu tunu ovako na ovaj Mići način, dalmatinski način. Da začine sa onim osmehom što ima Mića, plave oči, ne znam, kupite negde sočiva, recimo. I kroz osmeh, samo napred. A ja ću da uživam u ovoj tuni i u vinu, jer, kako smo rekli, riba mora tri put plivati. Hvala vam što ste bili ovoga puta uz emisiju Na klopi kod poznatih. Kao što smo rekli, ostanite i dalje tu. Ima još poznatih te lica koja su voljna i rada da podele neki recept sa vama. Hvala vam još jednom. We'll be right back.